Dobro nam došli, evo čuli ste šta je Sandy uradio u Sjedinjenim državama. Biće mnogo ljudi kojima će biti potrebna psihološka podrška, pogotovo onima koji su izgubili nekoga u ovoj situaciji. Sva sreće, pa smo mi daleko od toga. Sva sreće, mi smo vi daleko. Vi nećete imati posla oko toga. Te vrste posla. Mi smo se ovog vikenda u Beogradu bavili drugim nacionalnim kongresom psihoterapeuta. Kongres je organizovao Savez društava psihoterapeuta koji danas okuplja 20 različitih udruženja koji se bave ovom, ja mislim, značajnom profesijom. I veoma je značajan, ne samo po tome što su ljudi mogli međusobno da se sretnu iz svih krajeva naše zemlje. Da razmene iskustva. Da se razmene iskustva, da čuju šta su nove istraživanja. Već zbog toga što je to veoma osnažujuće za pokret psihoterapije. Psihoterapija kod nas nije zakonski regulisana i to je veliki problem. I Savez ima kao svoj zadatak u stvari da pokrene inicijativu i da svojim aktivnostima u stvari osvesti koliko je značajna profesija, koliko je ona naučna profesija, to je stručna profesija koja se zasniva na naučnim istraživanjima, koja zahteva određenu vrstu školovanja koja se bazira na, kako na teorijskim znanjima, tako i na sakupljanju iskustva koje mora biti supervizirano i naravno na ličnom rastu i razvoju. Psihoterapeut mora jako voditi računa i negovati svoju ličnost, jer on, ličnost je instrument u psihoterapijskim postupcima. Tako da je ovaj kongres, kažem, imao negde na više nivoa svoj značaj i svoju ulogu. Mi smo veoma zadovoljni, bilo je preko 300 ljudi. Otvorili smo vrata kao psihoterapeuti i drugim disciplinama, tako da su nam kao plenarni predavači bili gosti, imali smo reditelja, imali smo sportskog trenera, imali smo kolegu koji je akademik naš i koji je profesor u Sjedinjenim američkim državama i koji je sa svojim najnovijim istraživanjima iz epigenetike pokazao koliko psihoterapija može da menja i možda strukture i da se prenosi na, da kažem, ne promenom gena, već kao mutacijom. Tako da je, veoma smo zadovoljni, mislimo da je to bilo dobro, da je to bio jedan sajam psihoterapije koji je pokazao različite modalitete, efikasnost, mogućnosti. Mi danas čak možemo da govorimo kako određena psihološka stanja i psihopatološka i nepsihopatološka se odlično ponašaju, da psihoterapija može da bude kao terapija izbora. Malte ne analogno bakteriji i antibiotiku. Da, to zvuči interesantno. Nadam se da će to u praksi moći da se primeni kao takvo. Moje pitanje zapravo bi bilo, a šta je ono naš građan, zbog čega se građani najviše obraćaju psihoterapeutima? Pretpostavljam da je i to negde možda bila tema razgovora. Kako da ne? Širok je dijapazon stanja zbog kojih ljudi traže psihološku podršku i pomoć. To mogu biti ozbiljni psihijatrijski poremeće i razne forme zavisnosti. Danas ima jako mnogo internet zavisnosti, nekih novih poremećaja. Zatim čitav spektar depresivnih poremećaja, zatim poremećaj prilagođavanja. Ali se danas ljudi vrlo često javljaju i zbog problema u svojim bliskim odnosima, zbog porodičnih problema, partnerskih problema, problema u vaspitanju dece. A ima i ljudi koji žele jednostavno da njihova ličnost bude negde bogatija i rade na kako da kontrolišu svoju napetost, kako da povećaju svoje potencijale. Tako da, kažem, psihoterapija stvarno pokriva širok dijapazon indikacija. Da, Srbija je čudno mesto za život i obično ljudi koji koriste pomoć vas psihoterapeuta nekako drže to u sebi i sramoti ih je da kažu drugima da idu, a to je donekle normalno. Znate, to je intimna i privatna stvar i to zaista zahteva diskreciju i poverljivost. A sad, drugi je problem društvene svesti koja to posmatra kao nekakav defekt i kao minus. Mada danas mi znamo da u svetu preko 75% stanovništva ima ozbiljne probleme i u stvari bi moglo da dobije benefit i korist od toga. Ako razumemo da je zdravlje i psihološko blagostanje, onda zašto ne ići ka tome? To je sad, naravno, i veoma sam zahvalna i vama što ste otvorili vaš medijski prostor da negde gledaoci čuju i razumiju. Da ga niste imali do sada. Pa imamo ga, ali mislim da ga nemamo dovoljno i da ga možda nemamo na pravi način. Tako da je bio na ovom kongresu jedan zanimljiv sastanak, jedan okrugli sto koji se bavio psihoterapijom i medijima i gde smo mi kao psihoterapeuti puno čuli od vas
kako treba da budemo, kako da se naš glas čuje onakav kakav jeste. Od sada kad uvek hoćete da se vaš glas čuje, vi da dođete kod nas. Da, možda i mi ćemo pozvati vas. Da, naravno. Da se nadovežem na ono što je Bane malo pre rekao, negde je činjenica da se kod nas svi oni koji potraže pomoć psihoterapeuta kategorišu kao labilne osobe, osobe sa problemom, osobe od kojih se čak treba sklanjati. Stigmatiziraju se. Da. Apsolutno postoji stigmatiziranje, postoji izolacija, postoji marginalizacija i to stvarno je veoma štetno. Mi se trudimo da otvorimo priču što šire i što dublje, ali je to i naša odgovornost onda da zaista vodimo računa da budemo stvarno kompetentni, da pratimo kontrolu kvaliteta naše prakse, da se povezujemo sa međunarodnim stručnim organizacijama, da vodimo računa da naša usluga i naš način stvarno odgovori potrebama ljudi. E sad, ja pretpostavljam da imate dosta ljudi koji dolaze kod vas koji su depresivni. Da. Možemo da damo neki generalni ovako savjet? Generalni lek protiv depresije. Ne mora se sve motivati, će to nam dostaneti bez posla. Nego ovako, nešto okvirno samo. Znate, depresija to je prosto prirodni emocionalni odgovor na nešto što čovjeka ugrožava. Jedan od, vrlo čest. I problem je zato što odlači snagu i zato što negde preplavljuje čoveka pesimizmom. I onda čovjek počinje da gubi veru i u sebe i u svet oko sebe i u ljude oko sebe i onda stvarno ima i depresivnu interpretaciju prošlosti i loše očekivanje od budućnosti i doživlje lične nesigurnosti i sve su to aspekti koji se psihoterapijom dodiruju i menjaju. I onda je način da se borimo protiv depresije zapravo da pronađemo uzrok. I uzrok i negde da stvarno revidiramo svoje stavove, da vidimo koji su nam oslonci i da negde zaista negde i revidiramo svoje ciljeve. Znate, preterano ambiciozno očekivanje uvek vode u neuspeh, ali negde prepoznavanje zaista lepote i u malim stvarima koje mi često zanemarujemo. Odnos sa prirodom, odnos sa bliskim ljudima, uživanje u umetnosti, uživanje u svakodnevnici su stvarno isto oslonci. E sad, mnogi će reći da je to neki alibi za neki neuspeh. Pa može da bude alibi, ali je ideja, znate, ako to vidite kao alibi za neuspeh, onda je problem zato što će vas paralisati. Ali ako se dekonstruiše to da to nije alibi, nego da je to jedno objašnjenje koje nije korisno, onda se otvara mogućnost da imate i druga tumačenja. Ne morate više da pričate dovoljno je ovo bilo za depresiju. Ono što se negde čini se tek na kraju, kada neko baš ima ozbiljan problem, preporučuje, jeste korišćenje određenih tableta. Kako da ne. Kakav je vaš stav povodom toga? Ja mislim da apsolutno postoje stanja koja će se efikasno tretirati lekovima. Danas je psihofarmakologija, znači lekovi za uticanje na različite psihičke funkcije, toliko diferencirano razvijena da zaista specijalno antidepresivi nove generacije deluju odlično. I nikada ne bih bila ili. Prosto mislim da nekada lekovi omoguće da psihoterapija bude brže i efikasnija. Tako da to nisu polja koja se isključuju. I problem je ako krenemo da isključivo posmatramo, znači ili lekovi ili terapija. Najčešće u ozbiljnim stanjima je i jedno i drugo. Mada su neke studije, na primjer, pokazale baš kod depresivnih žena da dobra partnerska terapija i dobar odnos sa partnerom smanjuje potrebu i vreme koje je potrebno da bi antidepresivi delovali. Jesi čuo, Bane? Znači, ja za sad ne, da. Ja za sada nema tih problema. Pretpostavljam da ste to i znali, da su antidepresivi bili najprodavaniji lekovi. Da. Dok, naravno, sad nije došao neki drugi zakon. Pokazalo se, na primjer, neke studije da psihoterapija je čak efikasnija kod blage depresije i neki formi umerene depresije i da menja strukturu centralnog nervnog sistema. Baš smo o tome i na kongresu razgovarali. To je bila tema. To je bila jedna od tema, da. Zaključci kongresa na kraju su bili da se legalizuje, ste tako rekli, da se donese zakon? Da, apsolutno, da se što pre i što više i što intenzivnije i što šire radi na legalizaciji, na regulaciji profesije, znate, zato što je ovako se zaista profesija, dešavaju se stvari koje su kontraproduktivne i za stanovništvo i za sam proces terapije. Nadam se da ćete imati oko toga Da, evo ja sam samo htio još jedno pitanje. Evo, rekli ste da ste imali problem sa medijima, da vas nisu ispratili. Zbog čega je? Mislim da smo se mi pojedinačno pojavljivali kad bi nas neko pozvao, znate. A mislim da je važno da imamo strategiju i da imamo poruku koju hoćemo da mediji, da prosto to mora da bude organizovani jedan postupak. Mediji se odazivaju, nije to problem, nego smo mi bili pasivni. Hvala vam, doktorka, što ste bili naš gost. Hvala vam. Hvala.
a ja mislim da ćemo sad imati priliku da vidimo šta se događalo kroz istoriju na 30. oktobar. Jeste, baš na današnji dan.